Dobroveče, dragi gosti, dobrodošli na 14. susret u okviru ciklusa Vek srpske avangarde. Ciklus, evo, lagano se približava kraju, počeli smo tamo sredinom septembra i evo do kraja godine smo izdržali, boga mi, u žestokom tempu. I evo danas ćemo razgovarati, kao i uvek, o jako zanimljivim temama. Ono što je sada na redu, to je stvaralaštvo takozvanog beogradskog nadrealizma, konkretno Aleksandra Vuča. O tome će nam govoriti naša ugledna profesorica Jelena Novaković. A nakon toga će uslediti moj razgovor sa piscem, pesnikom, eseistom, slikarom i tako dalje. Vidjet ćemo još u toku razgovora Slobodanom Škerović. Pa evo, da ne gubimo vreme, profesorica Novaković, izvolite. Zahvaljujem. Dakle, ja ću u stvari govoriti o, pre svega, o nadrealizmu Aleksandra Vuča, zato što o Aleksandru Vuču može da se govori satima, a ja ipak imam malo vremena. Dakle, Vučovo nadrealističko opredeljenje u velikoj meri je odredio, naravno, njegov boravak u Francuskoj, posle albanske Golgote. On je završio gimnaziju u Nici, zatim se upisao na pravni fakultet na Sorboni, a onda se kasnije vratio u Beograd i sa svojim istomišljenicima osnovao nadrealistički pokret. Bio je jedan od urednika i prvi od 13 potpisnika uvodnog teksta u almanah Nemoguće, L'impossible, iz 1930. godine, koji, kao i ceo ovaj almanah, dobija obeležje manifesta. Tu su potpisnici ukratko definisali svoje ciljeve, ističući ono što im je zajedničko. A šta im je zajedničko? Zajedničko je ono što je zajedničko i pripadnicima francuske nadrealističke grupe, a to je pre svega osporavanje racionalizma i prihvaćenog značenja pojma stvarnosti, koji podrazumeva samo ono što se može saznati razumom, a zanemaruje veliko područje iracionalnog, koje predstavljaju san, mašta, ludilo. To osporavanje Breton je jasno formulisao u prvom manifestu nadrealizma 1924. godine, ističući da apsolutni racionalizam koji je u modi dopušta da se uzmu u obzir samo činjenice koje su tesno vezane za naše iskustvo, a odbacuje se svako traganje za istinom koje nije uobičajeno. I on tu na neki način rehabilituje zabludu, što je inače učinio pre njega, moram da kažem, ali u njegovom duhu, i sigurno je to Breton i pre toga izrazio. To je učinio Dušan Matić u tekstu Istina kao konstrukcija iz 1922. godine. A to će učiniti i Aragon u poetskom romanu Seljak iz Pariza. Toj suženoj stvarnosti, toj racionalno shvatljivoj stvarnosti, suprotstavlja se sveobuhvatna stvarnost, totalna stvarnost koju Breton naziva nadstvarnošću, uvodeći nov pojam koji je izraz težnje ka prevazilaženju svih antinomija racionalnog uma. I to je ono što prihvataju i naši nadrealisti. A početno stanje tog, to, da tako kažem, tog negativnog odnosa prema savremenoj stvarnosti jeste u stvari neka vrsta gađenja, svesti o besmislu, u čemu su neki videli sličnost između nadrealizma i egzistencijalizma, koji se međutim razlikuju naravno u nalaženju rešenja za problem ljudske sudbine. To gađenje Aleksandar Vučo izražava u tekstu Zlatni presek obmane, objavljen u ovom almanahu Nemoguće, gde kaže: ja se gadim svoje nemoći u ovim crnim samicama koje mi na najbedniji način zabranjaju da svučem te podle pojmove koji se kao magleni pojas šire oko reči, oko tih jadnih izgubljenih konkretnih značenja, kaže on. I na pitanje šta bi mogao u tim okolnostima da učini, odgovara: ništa. Očajanje, beskrajno očajanje, nesagorljivo očajanje,
tupo, nemerljivo očajanje koje mi pod ovim okolnostima ništa, savršeno ništa, ne može zameniti, kraj citata. Ovaj tekst kao da se nadovezuje na pet Bretonovih pesama, štampanih u originalu, u istom ovom broju, u istom ovom almanahu, neposredno pre ovog teksta, a od kojih četvrti pod naslovom Le verbe être, glagol biti, počinje rečima poznajem očajanje u njegovim glavnim crtama. To nezadovoljstvo postojećom stvarnošću u kome se mešaju u stvari romantičarska čamotinja i egzistencijalistička mučnina, odnosno sa tim se mogu uporediti, izaziva želju za otporom koji za nadrealiste prevazilazi pasivno povlačenje u subjektivni svet sna i mašte i pretvara se u konkretan čin. Taj otpor u početku se ispoljava u sklonosti ka skandalima, koja nalazi oslonac u jednom književnom liku i u jednoj stvarnoj ličnosti. Književni lik je Lafkadio, to je jedan od glavnih junaka židovog romana Podrumi Vatikana, poznat po tome što je izvršio ono što on naziva akt gratuit, bezrazložni čin, i kojim su se oduševljavali i dadaisti i nadrealisti. A na Lafkadija upućuje i scenario za film Ljuskari na prsima, koji Aleksandar Vučo objavljuje u opet ovom almanahu Nemoguće. Zašto kažem da je to upućuje na Lafkadija? Pa Ljuskari. Jer Lafkadio deli ljude na dve kategorije. Na Ljuskare, le crustacé na francuskom, to su oni koji su podređeni društvenim i moralnim konvencijama, i na one što nazivale subtil, na oštro umne, one koji su otvoreni prema novom, prema životu, prema svim mogućnostima koje on pruža. A ovi Ljuskari, znači, to su oni protiv kojih ustaju nadrealisti. Stvarna ličnost je Jacques Vacher, čiji ispad na premijeri Apolinerovog komada Tiresine dojke, kada je ušao u salu sa revolverom u ruci, govoreći da će pucati na publiku, nalazi svoj odraz u Bretonovom drugom manifestu, u definiciji onoga što Breton naziva najprostiji nadrealistički čin, koji bi se sastojao u tome da se izađe na ulicu sa revolverom u ruci i nasumice puca u gomilu. A čini se da taj odraz nalazi i kod Aleksandra Vuča u njegovom tekstu, ako se još jednom setim, ili načela, gde upravo Vučo evocira jedan takav čin. Citiram, kupit ću jednu pušku čim se otvore radnje. Svakoga dana u određeni čas izvučit ću jednu ciglu, kleknut ću pored puške i nišanit ću pažljivo, vrlo hladno, krvno. Mnogi od prolaznika u tom trenutku neće ni sanjati koliko od pokreta mog kažiprsta zavisi njihov život. Reakcija na neprihvatljivu stvarnost, međutim, nije uvek agresija kod nadrealista, što oni skloni. Ona je pre svega, što ona predstavlja pre svega? Pre svega predstavlja veličanje iracionalnog. Veličanje onoga što razum ne prihvata kao deo stvarnog života. Taj duh izražava i anketa Čeljus dijalektike, opet u ovom almanahu Nemoguće, u kojoj se 14. pitanje odnosi na san, shvaćen kao jedno sredstvo protiv sudbine, tako piše. I u odgovoru na to pitanje, Aleksandar Vučo izjavljuje da više pripada snu nego javi, koja je diskontinuirana i promenljiva. Kako on kaže, u toj nepomućenoj tišini snova otkriva se celovitost bića, unutrašnja celovitost bića i njegovo jedinstvo sa svetom i ostvaruje se kontinuitet trajanja. Vidite, ovde imate u tom doživljaju diskontinuiteta, imate tu malo i Bergsona i Prusta,
Mislim, to bi se sve moglo analizirati, upoređivati, otkrivati ti elementi šta upućuje sad na Bergsona, šta na Prusta. U stvari, Prust i Bergson su vrlo slavni jer je Prust inspirisan Bergsonom. Ali onda to nalazimo i kod nadrealista, a naročito kod naših nadrealista, koji su tu svest o diskontinuitetu često izražavali. To izražava i Marko Ristić i Djedinac u svojim autobiografskim spisima, ali sad naravno nećemo o tome govoriti. Šta je san za Vuča? Upravo taj doživljaj kontinuiteta, jer kaže: moj san od prošle noći produžetak je ne znam koga sna iz prošlosti ili budućnosti, produžetak je ne znam koga uticaja sna na javu ili sna mašte, sna želje, sna ljubavi. A slično nalazimo u Bretonovom prvom manifestu, taj manifest su svi naši nadrealisti čitali onako pomno. Evo šta kaže Breton: u granicama u kojima se odigrava, po svom svemu sudeći, san je neprekidan i nosi trag organizacije. Moj san ove poslednje noći možda nastavlja san prethodne noći i možda će sledeće noći biti nastavljen sa nepogrešivošću dostojnom pohvale. Nadrealisti odbacuju racionalizam, znači u korist, kao što sam rekla, drugih oblika mišljenja i saznanja, koji se oslanjaju na maštu, na osjećajnost, san, ludilo, a u kojima ono što je smatrano varkom postaje jedan vid istine, jedan vid stvarnosti. Ti drugi oblici mišljenja pojavljuju se kao afirmacija želje, jer tu je uticaj Freuda, koja je, kako opet Vane Bohr kaže u uvodu u Metafiziku duha, u savremenom društvu potisnuta moralnim normama i konvencijama. Znači, tu on kaže, u stvari pozivajući se na Freudovu knjigu Nelagodnost u kulturi, koju su opet naši nadrealisti rado čitali, naročito Vane Bohr, na koga ona uticala. Ali tu je negde i Vučo. A i naravno, to sve nalazi svoj izraz u iracionalističkim književnim metodama i postupcima, kao što je automatsko pisanje, sa kojim Breton u prvom manifestu izjednačava sam pojam nadrealizma. Tu se reči kombinuju izvan logike. Tu nalazimo na verbalne igre koje su u automatskom tekstu, može se reći, možda slučajne, odnosno nesvesne. Automatski tekst odražava nesvesno funkcionisanje duha, ono što Breton naziva stvarnim funkcionisanjem misli. Međutim, te verbalne igre mogu biti svesne, znači može se i čak nekad ne može ni da se utvrdi da li je baš neki tekst automatski ili nije automatski. Mislim, prosto nema pouzdanog kriterijuma i zato su i nadrealisti i prestali to, nisu mnogo praktikovali automatsko pisanje. Međutim, te verbalne igre, to je značajno. Recimo, kada govorimo o Aleksandru Vuču i o našim nadrealistima, one se pojavljuju u rubrici Budilnik. To je u Almanahu Nemoguće opet. I tu ima dosta primera. Jedan od tih primera je i Vučova pesma Zarni vlač, koja će kasnije ući u knjigu Humor zaspalo. Evo šta kaže tu, ako ste zaboravili, Vučo: rekom kućujem zid i gorki hlebavi jed, crvavim hlebavi jed, dana ću kad nemam kud, kroz noćlavi tupi vlač, jezeću kad nemam šta, kroz jakni travni plač. Znaj kako te jošujem, višujem, tujem, samujem, titujem, stid. Znači, šta tu radi on? Menja oblik reči, premešta slogove, dodaje sufikse koji pretvaraju imenice u prideve, priloge ili glagole, i time se stvara ritmički niz koji nema nikakav racionalni smisao. Ste pokušali nešto da shvatite, niste mogli i ne možete. I to poigravanje oblicima reči koje se koriste u stvari negramatično, znači ne u skladu sa gramatikom, nego negramatično, naravno remeti sintaksu i otvara mogućnost, međutim, za nova značenja
i podsjeća na ono što Robert Desnos, francuski pesnik i pisac, naziva pečenim govorom, langage cuit. I objavio je tekst pod tim naslovom. I to je naravno, te verbalne igre su jedan od glavnih nadrealističkih postupaka koji primenjuje Aleksandar Vučo, ali i drugi srpski nadrealisti. A o tim nadrealističkim postupcima Vane Borće 1976. godine objaviti članak pod naslovom Tehnike u nadrealističkoj poeziji. I ovaj pomenuti primer mogao bi se svrstati u ono što on naziva poetskom parodijom, gde se menjanjem oblika reči, premeštanjem slogova, dodavanjem, kao što ste videli, sufiksa, prefiksa i tako dalje, dobija jedan niz koji nema nikakav racionalni smisao. A parodijski efekat postiže se i nizanjem reči prema zvukovnim podudarnostima, prema aliteracijama i asonancama, iz koga nastaju opet alogični spojevi. To opet čini Aleksandar Vučo u pesmi Pojas nevinosti, opet u ovom nemoguće koji on uređivao, i mislim to je prosto taj almanak, tu vam je skoro cela poetika srpskog nadrealizma, on ima i vrednost manifesta čak. Bilo je nedavno smo govorili o manifestu. Evo šta kaže Vučo u ovoj pesmi Pojas nevinosti. Oteraj ove buve, Bože buve, suve buve, suve buve, Bože buve. Čuči na mostu, velikom postu, oči bede, sve dlake sede. Znači, to opet imate ono što sam vam rekla. Vrši se razgradnja jezika, razgrađivanje jezika, a razgrađivanje jezika vodi razgradnji smisla, ali i građenju jednog novog smisla, kao što će biti slučaj kasnije sa Ristićevom čuvenom, jel, Ristićevom poemom Turpituda, to isto to nalazi. A opet, ti rastočeni elementi, reči ili delovi reči, povezuju se po zvučnoj ili smisaonoj analogiji, ili po kontrastu, isto tako, gradeći nove spojeve kao temelje jednog iracionalnog sveta koji izmiče zakonima logike i pojavljuje se tu isto tako i kao jedan vid nadrealističkog humora. Ovo igranje rečima stvara i humorni efekat. Inače, humor zauzima vrlo značajno mesto u poetici nadrealizma i srpskog i francuskog, s tim što je u srpskom nadrealizmu humor mnogo više teorijski razrađen nego u francuskom nadrealizmu, kao što je slučaj sa Željom. Mislim, tu su naši nadrealisti ispred francuskih, neku ruku, zato što francuski pominju Želju, rehabilitaciju Želje, pozivaju se na Želju, pominju humor, usvajaju Freudovo shvatanje humora kao afirmaciju principa zadovoljstva, ali nemaju razrađenu neku teoriju. A u srpskom nadrealizmu naći ćete tri teksta Marka Ristića koji o tome govori, naći ćete anketu o humoru u kojoj učestvuju opet srpski nadrealisti koji pokreću, srpski nadrealisti je pokreću u onom drugom časopisu Nadrealizam, danas je ovde. I tu se sad, kada je u pitanju humor, onda treba pomenuti naravno i Aleksandra Vučoša. Tu se uključuje Aleksandar Vučo, ali ne toliko na teorijskom planu, koliko na praktičnom planu. Upravo kroz same verbalne igre. I 1932. godine on objavljuje poemu Humor zaspalo, u koju unosi i pomenutu pesmu Zarni vlač, koja je vrlo značajna za njegovu poetiku, a koja je puna tih raznih verbalnih dosetki, kao što ste videli, igri rečima, kalambure i tako dalje. I tu nalazimo i niz izokrenutih iskaza, to je isto zanimljivo. Recimo, kaže, želim ti tešku noć. To je baš jedan bretonovsko izvrtanje. Mesto da kaže, jel, želim ti laku noć, želim ti tešku noć.
A to upućuje na niz izokrenutih izraza, recimo u čuvenom Brezonovom tekstu Poisson soluble, koji se može prevesti kao rastvorljiva riba, ali tu sad ima, naravno, treba znati ceo koncept da bi se shvatilo, to je automatski tekst. Recimo, on kaže, zatvorio sam oči da bih motrio. Može mi se dogoditi da putem padnem u ponor ili da me progoni kamenje, ali molim vas da verujete da je to svaki put samo stvarnost, a ne san. E, tako i ovo, želim vam tešku noć umjesto ovakvu noć. Ali to sad otvara put nizu varijacija na temu teške noći. Jer tema teške noći to nije nešto smešno, to je nesanica, to su razne crne misli koje muče čoveka i o tome isto tako se može naći dosta u Vučovim tekstovima. Zatim, šta ima tu još? Pogotovo kad je u pitanju, naravno ja najviše govorim o Aleksandru Vuču, ali moramo da ga posmatramo u tom nadrealističkom kontekstu, zato što to prosto čini deo. Mogu ja sad da ga izdvojim i da govorim o tome. Razgrađivanje jezika, koji je govorna osnova racionalnog sveta, nije samo sebi cilj za nadrealiste. Ono treba da dovede do jedne druge poetske stvarnosti ili nadstvarnosti koju sam vam pomenula, a ta nova stvarnost bliska je detinjstvu, kada čovek nije bio ograničen društvenim i moralnim normama i logikom, kako pokazuje Breton u prvom manifestu, kad kaže duh koji uranja u nadrealizam, preživljava sa zanosom najlepši deo svoga detinjstva. A ova misao nalazi svoju primenu u knjizi Aleksandra Vuča i Dušana Matića, Podvizi družine pet petlića iz 1933. godine. To je u stvari roman u stihovima za decu sa fotografijama Vučovih sinova, sa kolažima i uvodnim tekstom Dušana Matića. I tu, kako čitamo u Matićevom predgovoru, racionalni svet namrgođenih, osornih, nerazumljivih odraslih ljudi ustupa mesto alogičnom i čarobnom svetu bajki u kome svi klinci dodiruju svoju sreću, kako kaže Matić, i u kome je sve moguće. Ovi, dakle, verbalni eksperimenti imaju određeno značenje, nisu oni sami sebi cilj. Reč dobija subverzivnu i tvoračku moć koja dolazi do izražaja i u pomenutoj rubrici Budilnik, koja je zadnji vlač, u okviru koje je, znači, objavljen ovaj zadnji vlač, a naslov rubrike, to je zanimljivo, isto to sam naslov rubrike, dopunjala odrednica iz Malog Larusa, ali izokrenuta. Budilnik, ja vam navodim u prevodu, oni navode u originalu, ali sad nemam vremena da vam jedno i drugo navodim. Budilnik, imenica muškog roda, časovnik čije zvonce služi za buđenje u času na koji je prilikom odlaska na spavanje postavljena posebna kazaljka. Znači, to je definicija iz Malog Larusa, koju ja navodim u prevodu. Rubrika se završava istom odrednicom, ali rastočenom zamenom reči i inverzijom slogova. Opet vam navodim u prevodu. Dilbunik, imenica muškog roda, zvonce čiji časovnik budi za služenje kazaljki na koju je položen poseban čas postavljajući sebe. Znači, potpuno izokrenuto, nema nikakvog smisla. A to se čini, to izokretanje se čini u šartrovačkom govoru. Ja srećam se kad slušam svog sina, kad kaže gudra mesto droga ili kad kaže sulj pa mesto pasulj i tako dalje. To vam znači, to je to. To pomalo detinjasto, jeli? Ali šta se to? To ima dublji smisao, jer kroz poigravanje rečima ovde se vrši dekonstrukcija onoga što te reči predstavljaju, a to je budilnik. Znači, dekonstrukcija budilnika. A šta znači budilnik? Budilnik označava vreme i na vrlo neprijatan način budi sna, to svi znamo. Dakle, osporava se matematičko vreme, što su već učinili Bergson na filozofskom planu i Proust na književnom planu, a što u nadrealizmu dobija krajnje subverzivno obeležje. U tom pogledu vrlo je poznata slika Salvadora Dalija,
la persistance de la mémoire, opstajanje sećanja ili meki časovnic, le pendule mol, meki časovnici. Tu su, ne znam da se sećate te slike, tu su časovnici predstavljeni kao rastopljen sir, kao kamomber koji se rastopio. Znači, negira se to matematičko vreme. A tu negaciju vremena, taj obračun sa vremenom, najavio je i Aleksandar Vučo u tekstu Kad radozna uđem u život, objavljenom u svedočanstvima 1924. godine, u kome priča kako mu je sat upao u bunar i kako je to u njemu izazvalo radost. Znači, vidite, jedan običan događaj, ali to je nadrealizam. Običan događaj, obična realnost dobija simboličku vrednost. Postaje simbol nečeg što čovek želi. I zašto se on, kaže, toga je onda oslobodilo robovanja časovniku, odnosno životu podređenom obavezama i normama. Šta znači sad? Mi sad gledamo da ne zakasnimo, ja sam žurila da ne zakasnim novo predavanje. Znači, to znači negacija časovnika, jel'i? To je hronološko, znači odbacivanje na neki način tog hronološkog nizanja trenutaka u vremenu, u kome se život odvija kroz kretanje od uzroka ka posledici. I to znači takvo kretanje ustupa mesto kretanju koje vodi od reči ka događaju. Prvo imamo reč, pa se onda ta reč obistinjuje i postaje događaj u nadrealizmu. U pitanju je znači još jedno tipološko obeležje nadrealizma, to je vera u snagu reči koja je nadahnuta Rembovom alhemijom reči i Malarmeovim prepuštanjem inicijative rečima, ovo su sve njihovi izrazi, ali koja ide u nadrealizmu, ide dalje od toga. Jer reči ne samo da tvore novu stvarnost, nego i najavljuju stvarni događaj, pretvaraju se, kao što sam rekla, u događaj, u ono što će se zaista zbiti. Kad pročita, evo ga primer kod Vuča, u ovom, kad ga dozna uđem u život, kad pročita reč pad, Vučo veruje da će stvarno pasti. Očekuje da pade. Evo šta kaže, već sebe zamišljam na zemlji, okrvavljena čela i sa širokim krugom radoznalih pogleda oko mene, mada još sasvim čvrsto stojim i koračam. Koračam mlad i zdrav. Toliko mislim da je neizbežno da se značenje reči ispuni. Toliko živim događajima koje nikad stvarno nisam doživeo. Znači, to se ipak, to on očekuje, to se ne događa. Ali to je s jedne strane negativan ishod očekivanja, jer on očekuje da padne. Međutim, imamo, to opet upućuje na Bretona, kod koga je ishod očekivanja uglavnom pozitivan. Recimo, Breton iščekuje da će sresti ženu svoga života i sreće, želja se ostvaruje. Želja koju je on izrazio u pesmi Suncokret, Tourne sol, posle 11 godina se ostvaruje, jer on stvarno sreće ženu o kojoj je reč u tom tekstu, u toj pesmi Suncokret, koja je pomalo automatska pesma. On je stvarno sreće, znači ono što je bio pod reči, što su bile reči, postaje događaj, realnost, sama sušta realnost. A to nalazimo tu komponentu tog ostvarivanja želje. O tome govori Ristić u predgovoru za drugo izdanje Bez mere, koje on piše u onoj noći kada se prvi kosmonaut vidnuo u kosmos i time ispunio vekovnu želju ljudi koju je opet izražavao više od 30 godina ranije njegov antiroman Bez mere. Aleksandar Vučo primenjuje još jednu nadrealističku tehniku koju pominje Vane Bor. To je simulacija koja se poziva na Dalijevu kritičku paranoju, a njen proizvod je Bretonova i Elijarova knjiga Bezgrešno začeće, pokušaj da se dokaže da je duh, citiram, poetski postavljen kod normalnog čoveka, kadar da reprodukuje u njihovim glavnim crtama najparadoksalnije, najneobičnije verbalne manifestacije, da taj duh ima moć da po svojoj volji sebi potčini glavne sumanute ideje,
a da pritom uopšte ne ugrozi svoju sposobnost za ravnotežu, kraj citata. Znači, polazeći od raznih kliničkih analiza, Breton i Aliar simuliraju razne duševne bolesti kako bi otkrili nove izvore poezije. Međutim, šta simuliše, šta simulira Aleksandar Vučo? On simulira sujeve. Šta simuliraju drugi nadravisti, Živanović, Noje, Vane Bor, Đorđe Jovanović, simuliraju građanski optimizam. Dakle, ono što je vezano za socijalne aspekte čovekovog neprihvatljivog položaja u savremenom svetu i odbacivanje tog. Znači, već dolazi ta socijalna strana, jer ovaj eksperiment je objavljen u časopisu Nadrealizam danas i ovdje. Još jedna crta, još jedno obeležje Vučovog stvaralaštva koje se može povezati sa nadrealizmom, to je negativan odnos prema romanu. Taj negativan odnos prema romanu Aleksandar Vučov na svoj način izražava u tekstu Ako se još jednom setim ili načela. Znači, on tu odbacuje romaneskno građenje priče u korist, interesantna ova reč, fantomizacije stvarnosti. Ostaju za njega samo fantomi stvarnosti. I smatra da je velika slabost povezivati događaje i praviti istoriju ma kakve vrste. I uopšte ovaj tekst se sastoji iz niza lirskih fragmenata i pesama u prozi, između kojih ne postoji nikakva logička ili hronološka veza, i ta nemogućnost otkrivanja te veze između dva događaja dovodi u pitanje, naravno, opet racionalnu viziju sveta. I u tom antiromanesknom, da tako kažem, kontekstu može se posmatrati i Vučov koren vida, koji kritičari ne kvalifikuju kao nadrealistički, da kažem, tekst, i on to u stvari i nije, nego više kao neki lirsko delo, neka vrsta lirskog romana, mislim, teško je to, u stvari jedan hibrid tekst. I on se može uporediti sa, recimo, rekao sam, ima hibridno obeležje, odnosno, može se uporediti sa nadrealističkim kolažom, gde se ređaju, lepe se različiti elementi, povezuju se različiti elementi realnosti, različiti tekstovi koji se među sobom, inače, među sobom nemaju nikakve veze, naprotiv. A i sam Vučo je pravio kolaže, učestvovao u pravljenju kolaža, najpoznatiji je njegov kolaž Une atmosphère de printemps et de la jeunesse, prolećna mladalačka atmosfera, tako bi se moglo reći, koja je plod njegovog zajedničkog rada sa suprugom Lulom Vučo i Dušanom Martićem. Ali šta je važno ovde u ovom korenu vide, zašto ga vezujemo za nadrealizam? Zato što tu je onaj kauzalni, da kažem, kauzalne veze, temporalni tok pripovedanja, imamo metaforičnost, ritmičnost samoga jezika, koji je izraz onoga što će Breton u svom poetskom romanu Nađa nazvati lirskim stavom prema realnosti. A to znači oslobađanje percepcije od svih normi i prinuda, od svega onoga što sputava čoveka i onemogućava ostvarenje njegovih želja, a što opet treba da doprinese, s druge strane, ostvarenju želje, jer cilj nadrealista je uvek ostvarenje želje. Želja je tu, znači uvek izražava se na ovaj ili onaj način, a onda se ona vrlo često ostvaruje, upravo zahvaljujući tom lirskom stavu prema realnosti. I naravno tu se traga, naravno, za bićem, za identitetom, dalje to, o tome se može opširno govoriti. Šta je još, mislim, tu, šta treba još tu uočiti u vezi sa nadrealizmom? Treba uočiti
Sam prvo šta znači, zapitati se šta znači naslov dela, koren vita. To sad obično vidi ovo što sad ovako vidi. Zašto, otkud taj naslov? Taj naslov može objasniti i moto romana. A to je stih Oui, j'ai les yeux fermés à votre lumière. Moje oči su zatvorene za vašu svetlost, to je Rimbaudov stih. A Rimbauda naturalisti smatraju jednim od svojih glavnih preteča i često se na njega pozivaju, odnosno pozivaju se na njegovu konstataciju da je pravi život odsutan. Nema tu. To, znači ćete puno citata Rimbaudovih stihova u tekstovima srpskih naturalista i evo ovde i kod Aleksandra Vučića. Znači, ja imam, moje oči su zatvorene za vašu svetlost. Znači, moje oči su zatvorene za uobičajenu svetlost. Zašto? Da bih dospeo do onoga što je iza te svetlosti, do korena vida, do korena ljudskog bića, odnosno do onoga što je izvan banalne stvarnosti, a što pripada svetu nesvesno velikim delom. Isti izraz upotrebljava i Marko Ristić. Ali ovde je, šta nailazimo ovde? Ovde nailazimo na simboliku oka koja je tradicionalna. I tradicionalno se, u stvari, saznanje vezuje za slepilo. Mislim, to ćete naći u mnogim tekstovima, najstarijim tekstovima, pravo saznanje, pravi oni ljudi koji vide su slepci i koji ne vide običnim okom, ne vide običnu stvarnost. I šta tu sada nalazimo? Isto jedan odlomak. Kao dečak, pripovedač je video, tu vidite kako ide ta nadrealistička simbolizacija. Kao dečak, pripovedač je video tajanstvenog čoveka kako vadi oko iz očne duplje. To nas može podsjetiti na čuveni onaj film Buñuelo i Dalijevo film Andaluzijski pas. Tu imate jednu scenu sa tim sakaćenjem oka. A s druge strane, naravno, to onda ukazuje na simboliku oka koje pravi vid je izvan oči, to je u korenu vida. Znači, ispod onoga što se vidi i izvan onoga što se vidi. I sad, naravno, ovde bi bilo još dosta stvari, ali ja vidim da sam se dosta raspričala, pa ću sad se zaustaviti, zahvaliti vam na strpljenju što ste me saslušali i eto. Dobro, sad ćemo dalje. Čekajte, sad ja odavde se sklanjam. Kako hoćete, da. A mogu i da sedim ovde, ali ću s vama da razgovaram. Naravno, da, nikakav problem. Pre svega, hvala profesorici Novaković na nadahnutom jednom predavanju o izuzetno značajnom stvaraocu srpskog ili, ako hoćete, beogradskog nadrealizma. I evo, u pokušaju da napravim neku vrstu karike između tog predavanja i predstojećeg razgovora, parafrazirat ću nešto što ste pomenuli u vašem izlaganju. Naime, profesorica Novaković je rekla kako je jedan nadrealista drugom rekao to je samo stvarnost, nije san. Pa u tom smislu, evo, pročitat ću vam jednu vrstu završnog motoa iz romana Slobodana Škerovića, Tamna strana sile. To je zapravo jedan Einsteinov citat koji glasi ovako. Sad je Beso, stari drug, otišao iz ovog čudnog sveta malo pre mene. To ne znači ništa. Ljudi kao mi znaju da je razlika između prošlosti, sadašnjosti i budućnosti samo tvrdoglavo uporno opsedno. U onaj iskorak u tumačenju sveta, koji s pravom možemo nazvati avangardni, zapravo ima nešto sa drevnim stanjem stvari. Kada čitate tekstove srpskih avangardista, naročito onih iz 20. godina,
postaje vam jasno da kada oni odbacuju ono što Peter Birger naziva institucija kulture, oni zapravo na jedan novi način prizivaju jedno drevno stanje stvari. Uslovno rečeno, tamo negde u 6. veku pre nove ere desio se jedan nama danas svakako neshvatljiv obrt, koji mističari ponekad nazivaju Sokratovskom greškom. A o čemu se radi? Dakle, tada je, kažem uslovno rečeno, došlo do jedne vrste prekida nečega što jedan modern filozof kao što je Jürgen Habermas naziva suštinski razum i prelaz na nešto što bismo mogli nazvati prevlast partikularnog uma, što će kasnije dovesti do kulture eksperata, jel tako, profesionalnog znanja i tako dalje. Avangarda je upravo ona, ajmo reći, platforma koja ustaje protiv razlike između kulture masa i kulture eksperata, između visoke kulture i, danas bismo rekli, popularne kulture. I nastoji svaku granicu, pa i tu, prevladati. U tom smislu, taj avangardni zahtev za izmenom stvarnosne paradigme zapravo se može očitovati kao linija razvoja sve do danas. I evo mi, primjera radi, imamo u okviru srpske kulture jedan zaista fenomen koji se zove signalizam, koji sad već po raznim teoretičarima inauguriše polako svoju treću generaciju, a pored one prve u kojoj je svakako sam osnivač signalizma, gospodin Miroljub Todorović, pa onda i Ljubiša Jocić, koji je bio integralni deo nadrealizma posle signalizma, postoji jedna druga generacija gde je svakako najmarkantniji, najinteresantniji, najznačajniji stvaralac naš večerašnji gost. S obzirom da njega ne možete čuti često na tribinama, a u medijima još manje, ja neću mnogo da pričam u želji i nameri da njemu prepusti većinu ovog vremena, ali ću ga pitati za početak jedno pitanje koje je u izvršnom smislu sasvim subjektivno. Dakle, ja sam tebe, Slobodane, upoznao kao već deo, da kažem, signalizma i ti si neko ko jako rado ističe tu pripadnost signalizmu. Ko je bio Slobodan Škerović pre nego što je došao do susreta sa signalizmom? I u tom smislu jedna vrsta podpitanja od, dakle, ranih uredničkih, ako tako mogu reći, poslova, pa kasnije do jedne vrste mističke ili religiozne potrage koja je povezana sa jednom jako značajnom ličnošću koju, verujem, svi znate, a to je Čedomir Veljačić. Pa evo, moj susret sa signalizmom, odnosno s Miroljubom, desio se negde početkom 2000-ih, a to je vreme kad sam ja, u stvari, počeo dobro da sazrevam i pod njegovim, kako da kažem, upornim nastojanjem da me aktivira, što sam bio dosta pasivan u to vreme, a pošto je on objavljivo svoj časopis internacionalnu reviju Signal, ja sam počeo da pišem neke eseje koji su bili više pesnički eseji, nisu oni klasični i tako je u stvari i došlo do neke eksplozije s moje strane. Znači, otprilike potrefilo se da sam došao te godine blizu 50-ih, kada čovjek već ima formirano iskustvo i može da radi promišljenije mnogo nego dok je mlad. Jer moje pesnikovanje iz ranijih faza, ja sam počeo da, recimo, od 78. ili malo pre toga ozbiljno to radim, bilo je intuitivno, zasnovano je na tom nekom urođenom znanju koje je tražilo da se artikuliše i to je bilo dosta sporo, iako tu ima dosta dobrih pesama, ali ima ih otprilike jedna godišnja. Znači, ja sam u vreme kad sam sreo Miroljuba već bio sazreo da mogu da forsirano i uz punu svest znam tačno šta radim i da radim. Znači, ja sam u vremenu od negde, mislim, u 2006. gde objavio sam, i 2005. sabrao sam te starije pesme u zbirki Indigo. Objavio sam jednu kraću zbirku neke eksperimentalne proze pod nazivom Arcturus, odnosno tamo crna zvezda Arcturus. I posle toga sam dosta knjiga objavio, preko 10, sad ukupno ima 19
Pa ajde da brojimo, mislim. Znači, tada sam negde od 2007. Objavio recimo 15 knjiga od onda. Eto, u tom smislu, Miroljub, s druge strane, ne mogu ja da kažem da postoji neki direktni uticaj njegov na mene, osim ovoga što sam rekao, osim toga što me malo ovako podstakao da radim neke stvari. Ja sam već imao neki svoj referentni sistem iz tog intuitivnog perioda, koji sam nastavio da dalje razvijam, ali sam u međuvremenu stekao svest i o signalizmu i još o nekim drugim stvarima. O budizmu naročito, i taj susret je bio veoma značajan za mene, iako je kratko trajao, ali Veljačić je isto bio slično Miroljubu, veoma impresivna ličnost s kojom si mogao da razgovaraš, kako da kažem, bez greške. On nije pravio greške u nekim procenama u svojim izjavama, ja sam mogao kasnije da to provrtim kroz svoje iskustvo i da dođem do određenih zaključaka. Znači, to su bili neki značajniji momenti, a u literaturi naravno ima dosta toga na što sam se oslanjao, i Kastaneda je jedan od najvećih mojih oslonaca bio. U krajnjoj liniji, na kraju sam ja shvatio da je on jedan genij koji je dosta u stvari 100% budistički, mada na jedan veoma ingeniozan način, da je on uspeo da jednu filozofiju utka u prozu koja je nastala u jednom periodu, znači ta latinoamerička, taj fantazijski realizam, znači magijski realizam, tako da je on stekao ogromno čitalište, a istovremeno njega filozofi nisu uzeli za ozbiljno, niti su ga ovi koji se bave književnošću uzeli za ozbiljno, jer se ne uklapa u dotadašnje forme i žanrove. Znači, ali meni je on zaista bio izvanredno bitan, zato što je imao je takve nadrazumske, ali trezvene definicije koje ja u određenom trenutku, pošto nisam bio dovoljno sazreo, nisam mogao da imam. I mogao sam da se oslanjam na njega, i kasnije sam to sačuvao kao citate, recimo, ali već sam došao do nekog svog. E sad, kad pominješ taj susret sa signalizmom, koliko je to za tebe u tom trenutku bilo pristupanje jednoj vrsti pokreta koji je, ajmo reći, u nekom širem kontekstu neoavangarde, tadašnje, a koliko, kada danas pomisliš na to, je to zapravo potraga za jednim metodom koji će tebi, verujem, pomoći kasnije u formiranju samih dela? Ja nikad nisam pristupio signalizmu, mi smo onako paralelno se složili, idemo istim pravcem, znači, postoji razlika između moje percepcije i Miroljubove percepcije. Ja nikad nisam pokušao sada da moju percepciju prevodim na njegov jezik. Tako da, naravno, nije on, mislim da nešto sa mnom, ali otprilike mogli smo da se veoma dobro uskladimo, a bez napora da se uskladimo, bez neke, kako da kažem, nisam ja to osetio kao neko moranje da to radim. Ja sam pomenuo namerno jednu vrstu predsokratovske filozofije. Kaže Heraklit, svi pospani imaju razne svetove, budni imaju samo jedan. Ti si neko ko svojim delom pokušava da probudi. I zanima me, jedan od tvojih principa, ima ih nekoliko, pričat ćemo o tome, je nešto što ti zoveš apeironski princip. Pa možeš li da nam objasniš šta je to apeironski ili stohastički, kako ti kažeš, princip? Da, to je znači, šta je moj motiv glavni bio, ako sam imao talent kao pesnik? Ja nisam bio u stanju da procenim da li je to dobra pesma, ili ako sam mogao da procenim da je dobra, nisam mogao da kažem zbog čega. Znači, ja sam želeo da razvijem i taj, recimo, nazovimo ga filozofski deo sebe, da mogu precizno da se izrazim i da pouzdano mogu da kažem, ako vidim neke stihove, da kažem ovo su dobri stihovi, ovdje su. To uopšte nije lako, naravno, za to treba stvarno imati veliko iskustvo, i meni je to pošlo za rukom, to je ono, u ovoj bliskoj prošlosti, nisam ja to mogao. Sad, oslanjati se na intuiciju, to je jedna stvar, ono može da bude pouzdano,
ali ne mora, jer ti možeš da nabasaš na nešto s čim nemaš iskustva i onda stvarno nisi u stanju da radiš tu procenu. Znači, ja sam paralelno razvijao taj filozofski neki diskurs u sebi, oslanio sam se na Kastaneda, odnosno na budizam, i to ne na onaj Mahajana budizam, nego na ortodoksni budizam, to su dosta suvoparni tekstovi, oni nisu toliko popularni kao Mahajana koji je nešto tamo. Ali ima jako značajno, meni je to bilo blisko na osnovu proučavanja istorijske avangarde, taj odnos između eksplicitne i implicitne poetike, odnosno tvojih eseja i onoga što je, ajmo reći, neka vrsta ostvarenja, jako je jasna, kako da kažem, taj uticaj, odnosno... Misliš da je veze? Veze, da, da. Zato što sam ja u tome 100%. Ja nisam hteo nikakve kompromise nikada da pravim. Znači, naravno, moram sam svejedno svoj jezik da oformim i svoj referentni sistem, ali moj rad je u principu sintetički. Ja sam, znači, pokušao da obuhvatim taj predsokratonski period, koji je isti kao i kada je Buda bio, i ne znam, Lao Tse i još neki veliki mislioci koji se javljaju u to vreme, sad možda su manje poznati. Budizam je na svu sreću zapisan, znači on je zapisan u vreme kada su bili Zenon i Heraklit, otprilike on je stariji od Platona, stariji je, mislim, od Sokrata, što sad naravno neka osporava, ali otprilike Buda se uklapa u tu grupu mudraca, jer oni njih savremeni filozofi ili studenti filozofije ili proučavaci filozofije ne zovu filozofima. To je vreme mudraca. I po meni ti mudraci su dosta pametniji od filozofa. A to sam kasnije uspeo, mislim, da objasnim u nekim svojim esejima, jer oni su bolje shvatili značaj, odnosno opasnost razuma i značaj uvida u stvarnost. Buda je potpuno o uvidu, znači intuicijo, uvid, dok Heraklit takođe, on ima one svoje kratke izjave kojih je malo sačuvano, ali su veoma snažne i veoma jake, i čovjek koji ima malo iskustva, on kad to pročita, on jednostavno, jasno mi je o čemu on govori, znači ti mudraci su upravo mimoilazili razum, kao što je kasnije sada u 20. veku, grupa ljudi pokuša, zato što je razum zavladao u vreme još Dekarta ili posle njega, iako je Dekart bio isto intuitivan filozof i on je tvrdio da je analiza naučni metod, ali kasnije je naučni metod postao taj empirijski, čulni, šta ja znam, on je i dalje pominio analizu. S druge strane, ja u ovom što sam radio, ja sam shvatio da je analiza ono što je bitno, da moja ideološka konstrukcija ne može da održi ništa. Znači, može da se posmatra kako nastaju ideologije, kako one jedno vreme kao drže stvarnost u svom zagrljaju, ali onda one krenu da se rasipaju. I onda sam shvatio da se stvari dešavaju fraktalno, one se ne dešavaju se linearno po nekom obraženom evolutivnom napredovanju, nego se stvar kreće u svim smerovima. Ako imate jedno društvo koje je formirano na početku, ima sve svoje elemente, glavu, rep, noge, ovo, ono, vidjet ćete malo kasnije, ono kreće svugdje da bubri to nešto. Uvijek se javljaju se nove, dolazi, poveća se broj stanovništva, pregrupišu se ljudi, dolazi do nepotizma, dolazi do, ne znam, korupcije, dolazi do sukoba ili do slaganja različitih interesa i to društvo se menja. I sada ako neko pokuša, znači postoji ustav recimo na početku tog društva, posle 50 godina taj ustav više apsolutno nije aktualan. Njega su svi zaboravili, on više ne funkcioniše, on više ne može da sagledava stvari, ne može da se koristi kao vizura. Znači stvar se menja. Sve se menja, što je rekao Heraklit. Što se mene tiče, svet se potpuno promenio. Ja sada živim u potpuno drugačijem svetu. Znači, ne samo što je ovo sada kapitalizam, ono je bio socijalizam, u socijalizmu je bio mnogo veći i mnogo stabilniji prostor za kulturu, iako je bilo sukoba i ti komunisti su bili tvrdoglavi i kruti, ali oni su ipak znali da treba da se ulože u kulturu. I sada kvalitet neki se uvek probije na kraju krajeva, nema veze što je bilo malo muke. Plaćalo se to što se objavljivalo, nije bilo nikakvih problema, ja sam ne sjećao da je ikad neko pokušao da me zezne da mi ne plati to što sam radio.
od vremena Glošeća toga više nema. Više ne možeš da se pouzdaš, nijem šta časopisi nemaju više donaciju, oni nemaju više autorskih honorara, to se desi jednom u 5 godina da dobiješ, recimo. Znači, potpuno je promenjena stvar i vizija, ali ajde sad... Da, da. Vizija umetnosti je drugčija. Ajde da ovaj... Ti si taj metod koji stalno pominjemo, na neki način, ako mogu sportski da kažem, trenirao kroz pojedina tvoja dela, da bi u nekim završnim delima, a pomenut ćemo ih, to nekako lagano išlo kao proizvod tog metoda. Kao što je ono akcijno slikarstvo, ja sam imao akcijno pisanje. Možemo kroz sama dela da... A možemo, ali pazi, to počinje negde sa ovom zbirkom Jerihom. Znači, ja sam tu na silu hteo taj stohastički, nisam znao kako drugčije nego da ga forsiram. I forsirao sam ga nekoliko godina i u tom periodu nastala je ta zbirka Jerihom, nastala je ona poema Kroma, koja je malo je teža. Teža je ovako, nije možda toliko tečna, ali ne znam, to će neko moći kasnije da proceni da li nešto vredi ili ne. I nastala su ta dva poetska romana, Zemljofobija i Nevidljivi Mars. I sada moram da kažem da ja nisam u potpunosti, znači, bio osvestio taj stohastički. Bila je još jedna grupa pesama, Budi se budni, recimo Smrt papere i tako dalje. Još nekoliko tih poema, malo duže, po 5 do 10 strana, što je znam. I polako, već u Nevidljivom Marsu ima prave proze, ali ima i dalje taj poetski žrvanj, jer to je bukvalno žrvanj. Ove ljudi koji su to čitali su prošli velike muke, jer to... Ovde inače sedi tvoj izdavač i urednik Zoran Stefanović. Da, on je imao velike muke da to uspe da pročita i potpuno ga razumem, zato što ja jesam, znači, forsaž neviđen, to je retko kad viđeno. Recimo, u to vreme sam ja malo pokušao da čitam Remboa. I shvatio sam da Remboa ne treba tumačiti jezikom, znači čitati Remboa naglas na francuskom, to nije. To treba, njega treba čitati u sebi kao da je muzika. Znači, potpuno jedan drugačiji doživljaj poezije i mislim da je Remboa u stvari, dobro su oni njega izdvojili kao veličinu, ali on nije u potpunosti ni shvaćen. Znači, ja sam, razvijajući ovaj metod, polako sam ja shvatio da je u stvari ono što piše metod. Metod je taj koji piše. A tvoj posao kao umetnika je da ga otkriješ, da ga očistiš od nepotrebnih stvari i da paziš sada šta ti dolazi kroz taj metod i opet tu da vršiš malo, kako da kažem, ti moraš da vršiš, da daješ neko konačno... Slažeš li se da je metod proizveo šamanijadu i tamnu stranu sjelu? Absolutno, metod, znači šamanijadu sam potpuno intuitivno, bez nekog plana pisao. Glavni, nazovi problem je bio da ne dozvolim sada da ja kao Kastaneda počnem da njega imitiram. I to je naravno bio nerealni strah, koji ja to nikad ne radim, nikad ne pokušavam da imitiram nekoga, osim ako to nije naročito vežba. Znači, mislim da sam bio spreman za tu šamanijadu, ali priprema je trajala nekoliko godina, znači od tih pesama, pa Zemljofobije, Nevidljivog Marsa, i to sam posle tamo i rekao, ja mislim na kraju sam napisao kako je to išlo. Znači, u potpunosti mogu da tvrdim da je metod taj koji je pisao te knjige, sam metod je pisao, a moj posao je bio da taj metod iskristališem, i da vrši neku konačnu korekciju, recimo. E, iz toga je posle proizašlo ova tamna strana sile i posle nje potpuno spontano se pojavilo ono što su mene ljudi terali. Daj tu tvoju filozofiju malo ovako uredi, napravi neki sistem, onda je došla ova poetika ideja. I poetika ideja je spontano i nju su dosta brzo napisali. Ajde da se zadržimo malo na šamanijadi, ja ću se za trenutak vratiti na Habermasa, on je po tom sintagmom suštinski razum podrazumevao jedan objedinjeni pogled arhajskog čoveka na život, smrt, umetnost, religiju, metafiziku i svakodnevicu. A on u
jednom tekstu piše kako je prosvetiteljstvo u toj, ajmo reći, obnovi antike zapravo udaljilo čoveka, jel, dovela prelaz partikularnog uma i tako dalje. Kada kažem prelaz partikularnog uma, mislim na modernog čoveka pre svega, ti ga u romanu nazivaš mršavac. Zato što se za one koji ne znaju radi o neandertalcu ovdašnjem i njegovim sad dogodovštinama u tadašnjem svetu i sve je pisano, evo ja ću samo dati jednu anegdotu ovako, sad pre nego što ću doći ovamo sam se video sa jednim prijateljem koji uopšte nije iz književnosti ili umetnosti i ništa, ali je inteligentan čovjek, mislim, i on je bio jedan od ljudi koji je pročitao tu knjigu. I kad sam mu rekao da treba da razgovaram sa Škerovićem, on je rekao, ja molim te, pozdravi ga puno, meni ta knjiga baš mnogo znači. Iako čovjek nema nikakve veze sa... Dakle, to je jedna vrsta, pretpostavljam, intuitivnog čitanja. Ove, dakle, možeš li nam malo više reći o šamanijadi samoj, o samom, ne toliko postupku, nego o samoj ideji? Sama ideja šamanijade, znači, tražio sam uzrok ovog bednog stanja čovečanstva. Znači, šta je pravi uzrok ove katastrofe? Sad, neki ljudi neće da priznaju da je katastrofa. Postoji tendencija da se ružno sakrije, da se to zanemari, da se gurne ispod tepiha. Međutim, ako malo bolje pogledamo, vidjet ćemo da se grozne stvari dešavaju od Palestine, od Libije, od Iraka, pa do Bolivije, sve. I potpuno je čovečanstvo oguglalo na te probleme koje se sada rešavaju. Nema nikakve, kako da kažem, nema nikakve inicijative da se to zaustavi. U Americi isto policija ubija ljude na ulici, trpaju ih u logore, koncentraciju. Ne postoji snaga danas u svetu, kao što je bilo pre 75 godina ova alijansa, saveznici koji su se borili protiv fašizma. Antifašistička alijansa više ne postoji. Sad su svi fašisti. Znači, moj cilj je bio da odem u daleku prošlost i da vidim šta se tamo dešava i šta je to što se desilo, što je zeznulo celu stvar. I ja sam stavio u radnje otprilike 100.000 godina pre današnjeg vremena. Glavni lik je neandertalac. Mršavci to su kao slični nama ljudi, jer neću da kažem da smo to mi, kao što obično vole da kažu, jer mi jesmo proizvod mešanja tih mršavaca i neandertalaca. Jer u nama, Evropljanima i Azijatima, ima do 20% ukupno sačuvanog neandertalskog genoma, a u pojedincima ima oko 1-1,5%. Znači, mi nismo ti koji su došli pa se pomešali malo sa njima, nego smo mi proizvod tog mešanja. E sad, dobro, njihov uticaj je značajan, on se javlja kao sklonost prema nekim bolestima, a možda prema introverciji, i mi tu ne znamo da ću pouzdano. Znači, osim što sam pratio umetnost, ja sam pratio te stvari, moja radoznalost ide tamo. I tako sam rešio da zamislim neandertalske šamane, oni su po pretpostavci u stvari ti mudraci koji imaju neko znanje ili taj razum o kojem govori Habermas, i onda sam uz pomoć tog glavnog lika koji je u stvari jedan dečak koji uči i koji već sam ima potencijal da bude i nešto drugo osim tih šamana koji ga vaspitavaju i koji se susreće s tim mršavcima i stupa u neki odnos s njima, a mršavci istovremeno pokušavaju neke svoje socijalne eksperimente i tako, znači, ima dosta tu suprotstavljenog, znači, tog metoda koji je nemuš bez reči, taj intuitivni metod i ovaj racionalni metod, i onda se ispostavlja da je ono gde je napravljena greška, da su to ideje, da su to predstave. U čemu je greška? Greška je u tome što predstave vladaju ljudima, a ne vladaju ljudi predstavama kao što ljudi vole da misle. I ljudi su dosta uobraženi da su... Nadovezati, samo ti si, mislim da je iz šamanijade rečenica, ko pravi mit proizvodi stvarnost. Dobro, sam... Da. Nije teško davati takve izjave, stvarno, ali hoću ovo da kažem. Kod Kastanede sam naišao u njegove posljednje knjizi, on govori o nekim senkama koji su u stvari... koji su grabljivci, zato sam ja sam uzao taj izraz grabljivci od njega. Te senke su, u stvari, on nije eksplicitno govorio o tome. Jeste govorio na jednom mjestu o razumu, tona, nagovoru i tako dalje, ali te senke, ja sam shvatio najozbiljnije to što je on pisao, iako to izgleda ovako kao neka ilustracija čudna, mistička,
te senke jesu te ideje i one se tako ponašaju, znači ti grabici, i ja sam to dobro razradio u Šamanijani. Dalje, u tamnoj strani sile već nisam to na taj način radio, ali u poetici ideja to je više formulisano nekim filozofskim jezikom. I onda dolaziš do tamne strane sile koja je jedna zapravo neverovatna enciklopedija najraznovrsnijih referenciji i na popularnu kulturu, pre svega SF, ali i na razne druge stvari iz popularne kulture, video igrice, reklame, razne delove popularne kulture s jedne strane, a s druge strane različita tradicionalna učenja kao i naučna, različite naučne teorije. I sve to je, kako da kažem, veoma specifično i traži izvestan napor od čitaoca. E sad, ti si u tom romanu, uslovno rečeno romanu, inicirao nešto što bi u kontekstu istorijske avangarde Aleksandar Flaker verovatno nazvao optimalna projekcija, a ti zoveš singularni postupak. Šta je to singularni postupak? Pa, singularnost je ono što je apstraktno i u stvari s jedne strane je apstraktno, s druge strane konkretno, između toga je analiza. Znači, ona veza između apstraktnog i konkretnog jeste analiza, to je taj analitički metod. Jer ti ne dozvoljavaš sebi da bilo kakvu zabavu. Znači, ako bi recimo pao pod uticaj neke ideje, to se lako prepozna, ali ideja uvek koristi razum da reklamira sebe. Znači, ti kao pesnik u stvari moraš da vodiš računa da ništa ne pišeš razumski. Znači, ono što su nadrealisti, oni su pokušavali, ja mislim da oni nisu do kraja to razvili. Mislim, neću da ih kritikujem, ali to se javlja i kod Fuksu i uopšte ta dekonstrukcija. To je veoma radikalno, to je mnogo radikalnije od samog poigravanja, recimo, rečima. I što se tiče snova, a karakteristično za snove, je to da se u snovima u stvari dešava ta igra na prvu loptu, na prvu asocijaciju. I kad to krene da asocira, mi znamo kako se snovi menjaju. Mi pokušavamo da održimo konsistenciju jednog sna koji traje nekoliko sekundi, nam se čini da treba malo duže, i mi stalno u stvari počinjemo da falsifikujemo. Mi počinjemo da izmišljamo određene događaje kako bismo potvrdili neku stvarnost. Ali to se dešava i u stvarnosti, uopšte i u političkoj stvarnosti, i društvenoj stvarnosti. Dešavaju se to i to je i ovdje lepo opisao kao pa. Zato se mi zato i zove, pretpostavljamo, pod naslovom antifašistički roman. Pa ima, mislim, ja sam zaista, kad sam počeo da pišem, hteo sam da zadovoljim svoju potrebu, da pišem u duhu onoga kako sam počeo da pišem, Amon Dilano i te druge filme iz kraja 70-ih, neko tamo na prelazu 80-te. Što ja naravno ne mogu više da uđem u taj, baš u tu ulogu sebe kako sam bio onda, ali sam mogao te likove da objedinim u tom romanu, s tim što sad taj roman, to je onako, kako ja kažem, na kraju karijere, zato što ja sad imam veliki uvid u naučnu fantastiku koju sam među vremenom čitao, i ona se neminovno javlja, jer u svim dobrim knjigama ili dobrim filmovima ima tih citata, to su omaži, i ja sam hteo da koristim te omaže koliko god je to moguće. I zato je ta knjiga istovremeno ispala i kao neka Aleksandrijska biblioteka naučne fantastike, koja je po mom mišljenju umrla krajem 20. veka. Ona negde veća od 90. nje nema. I onda, pošto sam i sam pokušao, mislim da sam napisao dva eseja o tome šta je naučna fantastika, imam u vidu i ovoga Suvina šta je on pisao, pa on je više dao neku definiciju šta je umjetnost, znači taj novi, ali došao sam do zaključka da je naučna fantastika, to nema veze s tim da li ima rakete u kontekstu, nego je to jedno osjećanje. To je jedno osjećanje koje je nastalo krajem 19. veka kada se javila ta industrializacija, kada je tehnologija dobila polet, kada je ona počela da biva sve više i više deo našeg razmišljenja, tada kreće, početkom 20. veka kreće naučna fantastika i kao zabava, ali najozbiljnija deo svjetske književnosti su naučna fantastika, Vrli novi svet, recimo ta 84. u kojoj nema raketa ovih međuplanetarnih, mada ima
mada je preslikan drugi svjetski rat i uopšte ta situacija sa totalitarizmom, ali se svrstava u naučnu fantastiku. I onda još neka dela veoma značajna, znači Huxley je jedan od najjačih pisaca 20. veka, oni su pisali naučnu fantastiku. Zamjatinovi mi, on je to praktično jedna velika vizija sadašnjosti, Lem i njegov Solaris i Glas gospodara i tako dalje. To su veoma ozbiljne književne dela i ona su mainstream u stvari. U suštini su ona mainstream glavni tok. A to što je žanr naučne fantastike, to je više trgovački žanr. Znači, ljudi vole tu tematiku i tako. Ima, u stvari radi se o osjećanju. Meni je, kao čitaocu te knjige, bilo zanimljivo singularni postupak, zato sam te i pitao, to uplovljavanje u tamnu materiju. Dakle, za one koji ne znaju, dešava se kraj sveta. I da bi likovi opstali, oni zapravo, oni su zapravo mrtvi, ali njihovi avatari opstaju i način da opstanu je inteligencija. Dakle, šta se dešava? Tamna materija je nereaktivna. Tamna materija je idealna za pisca kao što sam ja, jer ja mogu da kažem da je oblast znanja tamna materija. Jer oblast znanja ne može da se percipira čulima. Čula funkcionišu po principu razlikovanja. Znači, naše oko vidi sve što vidi, zato što razlikuje intenzitet osvetljenja plus razlikuje boje, je li tako? I svaka tačka koju mi vidimo je različita. I to kao slikar, pošto sam jedno vreme studirao slikarstvo, kao slikar znam da za slikara, recimo, beli zid nikad nije beli zid. To je samo u ideji beli zid. A za slikara je svaka tačka zida ima drugčije osvetljenje, ima drugčiju refleksiju, drugčiju boju. Znači, ništa na ovom svetu nije isto. Nijedna tačka nije ista. I to je taj svet percepcije koji je u svemu različit i nigde u njemu ne možeš da nađeš pravi osnovnost, je tako. A u svetu znanja ne postoji ta reakcija, reaktivnost koja u fizičkom svetu postoji. Svaki atom je uslovljen da reaguje. Znači, atom kiseonika mora da reaguje sa atomom vodonika u određenim okolnostima, oni će stvoriti vodu. Ili će atom kiselnika stvoriti ozon sam sa sobom, ili će stvoriti neka druga jedinjenja. Znači, svi atomi su reaktivni, čak i ovi plemeniti i oni imaju neka jedinjenja. Dok u oblasti znanja mi imamo situaciju da ništa ne uslovljava nešto drugo. Nijedno zrnce znanja ne uslovljava drugo zrnce znanja. I ono što sam otkrio je bilo to. Uzaludno je pokušavati organizovati znanje sa ove naše pozicije, ovo zemaljske, ono, sa aristotelovske pozicije, zato što znanje kada stekne određenu masu, tako kažem, krene samo da se organizuje. I ono izlazi, i to umetnici znaju, ono izlazi organizovano. I ja pišem o ovoj poetiku ideje, to je potpuno jedan organizovani referentni sistem. Ja ne moram da uložim nikakav napor, ali ja sam ulagao napor, ne znam, 30 godina da dođem do te tačke. I ti dolaziš na kraju do tačke da možeš da improvizuješ. I to ti je taj singularni postupak, on je totalna analiza, ti više nemaš zavode, tebe više ideje ne zavode, ti nećeš doći u situaciju da pišući reklamiraš neku ideologiju. Znači, singularni sistem to ne dozvoljava i to je ono što se zove stohastički, stohastički znači slučajni sistem, ali to nije slučajni sistem kao onaj slobodni tok misli kod nadrealista, nego je on poduprt velikim iskustvom. Znači, on uopšte ne dozvoljava prvu asocijaciju. I ono što smo imali primjer, on je Debolija, one njegove, to su kvazi asocijacije, ima igra po zvučnosti i po, ne znam, i ritmički, i po dužini, i slogovi, sve, ali nije prava asocijacija. I to je ono na što su, što je profesor Ajdečić rekao, kad je pitao studente da vidi njihovu reakciju, oni su se prvo smejali tome, onda su rekli da je to glupo, da ne razumeju. Znači, zato što oni ne razumeju, jer nije ona kondicionalna asocijacija u pitanju. Potpuno se slažem, zato što sam ja u svojim istraživanjima istorijske avangarde se malo igrao, pa sam pokušao tvoj singularni metod da primenim na burlesku Raska Petrovića i to radi. To radi.
Zašto sam ovo o snovima govorio, da se o snovima radi? Zato što dok sam uvežbavao taj stohastički sistem u pisanju, došao sam baš do toga da te asocijacije to ne valje, jednostavno ne valje. I onda sam, dok sam sanjao, postao svestan toga da sanjam i postao sam svestan toga šta radim. I u kojoj meri ja pokušavam da lažem sebe, taj mehanizam pripada tom našem nervnom sistemu i to je, on je uslovljen u stvari. Mi smo uslovljeni, mi smo kao oni Pavlovljeni psi, uslovljeni da se tako ponašamo. Znači, apsolutno sam postao, znači, osvešćeno sanjam, jer razumiješ šta govorim. Znači, nije, sad nije ono kastanedino sanjanje, to je nešto drugo, ali, bukvalno, baš zato što sam ovladao metodom pisanja u tom smislu da ne dozvolim asocijacijama da preuzmu kontrolu, ja sam u trenucima kad sanjam svestan toga da sanjam. Pa to je kao i tvoji likovi koje ti nazivaš, mislim, u jednom eseju eonski likovi, da. Oni se razvijaju. Eonski je stari naziv, to je još vladosti naziv koji je ostao, mislim, neoštećen. Da, ove, i pomalo liče na te, evo, Kastanjedu, kad pominješ ove, njegove one čarobnjake koji je on imao praktično žive, to je, mislim, umeđu sanjanja, ti me ispravi ako grešim. Još nešto je za tebe karakteristično, mi smo sada preplavljeni jednom popularnošću takozvane epske fantastike i to se dešava na razne načine, mediji sve to prate, a kod Škerovića imamo jedno strašno zanimljivo razvoj likova kroz više dela. I ovaj, tvoji, na primjer, likovi iz Tamne strane sile, na primjer, Joel ili Ramos, se pojavljuju i pre. Ovaj, i oni u odnosu na prethodna dela, pa i u samoj Tamnoj strani sile, se razvijaju na određeni način. Oni se razvijaju onako kako stiču iskustvo. Oni nisu, kako je uobičajeno, nisu zadati likovi, pa onda te zadate likove puštaš u svet i onda oni deluju, bore se sa okolnostima. Znači, moji likovi se u stvari menjaju, oni nekako narastu. Oni su više kao po Spinozi, recimo. Oni teže da se usavrše. Ne teže, nemaju nikakvu motivaciju života u smrti. I tu još bi se malo zadržao na Tamnoj strani sile, pošto mislim da je strašno važno to delo. Likovi prelaze iz priče u priču sopstvene, odnosno, kako da kažem, postoji više varijanata života njihovog avatara, u stvari. Da, ima tog resetovanja stvarnosti. Resetovanja stvarnosti, zato što, kako oni sakupljaju iskustvo, onda oni na drugačiji način istu situaciju rešavaju. Znači, zbog toga, to je meni zanimljivo da to napišem tako. A opet ima i budizma, čak i u onom tehničkom vidu, kada ti uglavnom počinješ kao budistički spisi, ovako je bilo. Da, to je isto kao omaž, mislim, oni tako. Da. Pa, budistički tekstovi ne mogu da se čitaju koliko su oni nakićeni, to sve moralo da se uprošćava, ali ostalo je to ovako je bilo, pa onda sad prelaze na stvar. Inače, ti budini govori su veoma kratki, oni su veoma kratki, ali su u originalu pisani kao nešto duže, zato što ima tog, tih formi koliko hoće. I postoji jedna vrsta, pošto mi živimo u svetu gde vladaju, ajmo reći, distributivne energetske koalicije koje samo crpu energiju sve vreme. Singularni postupak je nešto, po tvom tumačenju, što dodaje energiju, nema. Singularni postupak ne dozvoljava opise i uopšte ne dozvoljava da se energija troši na opisivanje forme. Formu samo on je u trenutku stvara, dotiče i ide dalje. On neće da troši energiju na formiranje bilo čega, jel? Znači, zato sam ja, to je dosta minimalistički u stvari, ali je intenzivan, meni je glavno bilo da održim intenzitet, a intenzitet bih izgubio da sam krenuo da opisujem, plus što je knjiga i onako 400 strana, koliko bi onda imala, da sam ja opisivao kako je ko obučen i šta znam. Pazi ovako, meni su uzori bili recimo Murkokov, Jerry Cornelius, a Murkok u stvari suprotno meni piše, on stalno opisuje kako je neko obučen i on na taj način postiže nešto što je po meni stvarno jedan vrhunac, recimo njegove književnosti, to su glavna dela, Jerry Cornelius, ovo drugo je malo dosta manje ili više razvodnjeno da bi bilo popularno. A koliko ima egzegeze ti nekako Kate Dickar, s tim što je on imao LSD, a ti imaš tamo materiju? Pa, znaš šta, Philip Dick, recimo, po meni njegova dva najznačajnija dela, Ubik i Tecite suze.
I tu je izvanredno određena dekonstrukcija muškaraca, žena i uopšte stvarnost, naročito u Ubiku. A ova egzegeza njegova, to je meni bilo zanimljivo jer to su njegova lična iskustva. Ta lična iskustva koja svako od nas ima ne mora da znači da su ona direktno prenesena. On je, recimo, vladao uverenje da je on imao šizofreniju, ja nešto nisam siguran. On jeste gutao vitamine i šta je znam da li je gutao LSD, ne znam tačno, ali gutao je vitamine, oni su izazivali neku vrstu halucinacija ili su DMT izazivali nešto, on je to forsirao. Znači, on je to forsirao i to je deo njegovog stvaralačkog metoda. On je forsirao taj pritisak na svoj nervni sistem, ne znam kako da to nazove. Znači, on je mogao da sanje intenzivne boje i tako da. I ovaj, to se vidi u njegovim romanima, on je s istim intenzitetom pisao. I ako mu dozvoliš da te povuče, recimo da u Cugu čitaš njegov roman, jer on ima 150 do 200 strana, on može u Cugu da se pročita, ali može potpuno da te služi. Jer će ta mašina njegova da te uhvati. Da. E sad, i kod mene ima te mašine, znači... Ja se sećam svojevremeno u razgovoru sa Zoranom Stefanovićem da iz raznih administrativnih, da kažem, razloga nisu mogli da postignu objavljivanje brzinom koje je Škerović pisao zbog upravo te brzine, to, kako bi Rilke rekao, posvemašnja odviknutost od sebe samog. Dakle, kao u transu je u jednom trenutku izbacivao to što je imao da kaže. I kada je to završio, rekao je ja više... To jeste završio. Da. E, i znam da su tvoji čitaoci vrlo zapali na poetici ideja, prosto zato što im je, pretpostavljam, lakše da prate iz knjige u knjigu ideju. Inače, ta vrsta, kako da kažem, enciklopedijskog prikaza je nešto što je karakteristično za savremenu književnost. Međutim, mi se nalazimo na pragu postenciklopedijskog vremena, gde više nema, ako je enciklopedija završna, najdemokratičnija forma, u postenciklopedijskoj stvarnosti nismo sigurni više ni da postoji, ni biće, ni ideja, ni... Nije u tome. Enciklopedija, kako da kažem, ne može da bude prevaziđena enciklopedija. Enciklopedija baš znači zaokruženo, u stvari to je interaktivni referentni sistem. I mislim, ne možeš ti, kako ćeš, ako imaš referentni sistem, reference, ti moraš da imaš enciklopediju. Tako, te reference čine enciklopediju. Ne radi se tu o enciklopediji, radi se o pouzdanosti informacije. A informacija ne može biti najpouzdanija informacija iz tvojeg ličnog iskustva. Sad, da li je to 100% pouzdano, to zavisi od tebe, u kojoj meri si ovladao sobom, ali bilo koji drugi izvor informacije ti je manje pouzdan. Znači, Wikipedija nije pouzdana, Britanika nije pouzdana, Sovjetska enciklopedija nije pouzdana. Razumeš, na tebi je, kao kad se suočavaš s internetom, na tebi je da daješ procenu šta je pouzdano, ali ja nisam čak ni to radio. U poetici ideja, poetika ideja je bila jedan čisti ovako signalistički, pisano je signalistički, jer sam ja citate uzimao s interneta. Imaš tamo neke sajtove gde su quotes, znači citati, i recimo, kako sam koji poem radio, ja sam ukucao taj poem tamo u Google i dobio sam citate raznih ljudi, od Franka Zappe do Silvestra Stallonea i šta je znam. I jeste, može da se zameri da to nije pouzdano, da ti citati nisu 100% nekako kako su mi rekli, ali na kraju kraja nije to važno. I shvatio sam u stvari da zaista nije važno. Ali šta je važno? Važno je da sam ja za 3 dana mogu da nađem 500 citata, a zašto bi mi trebale godine da sam tražio po bibliotekama, recimo. Zamisli koje je to, a na meni je sada kako sam ih koristio, da li je to pouzdano i da li tako treba. Ja nisam samo tražio citate koje podržavaju, moje mišljenje je dao sam i neke suprotne citate, ali sad je to načitao sam da proceni da li su oni, da li je taj citat na pravom mestu i da li je u stvari možda nekoga da zbude. Zašto sam citirao Staljina, naprijed. I on je rekao neke stvari koje, znači, Staljin je u dobroj meri znao šta radi, naravno da su u pitanju ideje, i imao je veoma jako svest o tome koliko su ideje značajne. I on je sve svoje tamo, da ne kažem, poznanike,
proganjao svakoga ko je bio pod uticajem nekih drugih ideja. Niti je hteo da prihvati one ratne zarobljenike koji su bili u Nemačkoj, jer je znao da su oni zatrovani sa koliko ne znamo. Znači, sve uticaje idejne i, sa, i onda je rekao, znači, ako mi vodimo računa o tome koliko neprijatelj ima topova i tenkova, zašto da ne vodimo računa i o tom, on je njegovim idejama. On je bio apsolut idejama. A koliko se može pričati o idejama u svetu koji reprezentuje, recimo, roman Michela Houellebecqa Elementarne čestice ili na teorijskom nivou Petera Sloterdijka Pravila za ljudski vrt? Dakle, ukoliko se može proizvesti određeni čovek? Ja to nisam čitao, ali mogu da ti kažem, mogu da tvrdim da su ideje pogrešno shvaćene. One su precenjene, ne shvata se to da ideje vladaju, ne shvata se to da ideje preživljavaju na naš račun hiljadama godina, znači neke religije ili neki oblici države. Hiljadama godina traju, mi živimo za svoje ideale, mi se žrtvujemo za te ideale, to je nešto sasvim normalno, po meni to katastrofa. Znači katastrofa je da tobom gospodari neka ideja, da pristaješ na ne znam kakve žrtve. S druge strane imaš ljude koji to vrlo dobro znaju, koji su pokvareni, koji to zloupotrebljavaju, koji to projektuju, koji snimaju filmove, koji ti daju takvu poruku. Znači, bio je jedan dobar primer kada se desila katastrofa u Fukušimi, šta se radi? Jedan čovjek je to, našao sam na internetu, znači on je prikazao na naslovnoj strani jednih novina, čovjek je u onom odelu hazmat, kako se to zove, hazmat, znači hazard, protiv hazarda, i kao i ispod slike piše, evo ga dobrovoljac, radnik dobrovoljno, ide u Fukušimu, tamo izlaže se opasnost. A u istim tim novinama pozadi oglasima traže se radnici koji su specijalisti za takve slučajeve, 5000 dolara dnevnica. Znači, oni su bukvalno... Manipulacija. Strašno nešto. Znači, to je svet u kojem mi živimo. I ako mi veličamo ideje i nadamo se u ideje, mi to nećemo videti. Mi ćemo biti slepi. Znači, mi ćemo biti kao deca u osnovnoj školi. Kad sam ja bio u osnovnoj školi, socijalizam, samoupravljanje, tu ne normalno. Ti jednostavno, ti nemaš aparat koji možeš kritički da promišljaš. Pa evo, kad smo kod ideja, možda da završimo sa najvećim, da kažem, večitim pitanjima, život i smrt. Ja se sećam, jedan citat Miše Eliade je rekao, smrt je samo posljedica opšte nezainteresovanosti za besmrtnost. A kod tebe je smrt oklevetana kategorija. Da, smrt je, pa i na kraju krajeva ja sam došao samo do operativne definicije smrti. Znači, operativno smrt je zastrašivanje. A život je onda posljedica. Mi živimo... Znači, živimo zato što se bojimo smrti. Dobro sam, većina možda... Znači, taj stav je dosta jak. Mi se bojimo smrti, mi nećemo da umremo. S druge strane, ono do čega sam došao, mi smo u stvari jedno klupko deluzivnih neurona. I to je ova Einsteinova... Ovaj citat na kraju knjige koji sam dao. Znači, mi smo zaista deluzivni, mi sebe obmanjujemo, mi imamo manju veličine, mi mislimo da smo veoma važni, mi mislimo da ceo svet ovisi o nama, naučnici koriste neke jednostavne ili malo komplikovane geometrijske sheme da nam prikažu univerzum. Mislim, ako čovjek ozbiljnije pogleda šta oni rade, to je stvarno neozbiljno. I to ima neku propagandu svrhu. Znači, recimo, znaš onu plaketu što su poslali sa ovim Voyagerom? Nacrtani muškarac i žene, i ono stvarno smešno, mislim, izuzetno smešno. Zamisli da dođu neki iz svemira i vide nekog debelog čoveka, oni će kažu, ne, to nije to. Znači, potpuno je smešno i nebulozno to. I to je očigledno propaganda, znači, to je propaganda, to je pranje mozga publike. Znači, i uopšte ideje kao takve, kao neka opasnost, ono je samo uslovno rečeno opasno, recimo opasna ideologija, pošto je naša ideologija dobra, njihova ideologija je loša i tu se stvar završava, nema nikakve analize. Šta je onda odgovor na to?
da li je to taj ratnički sistem koji ti u svojim esejima pominješ? Ratnički sistem, da, ja sam ga nazvao ratnički prema Kastanedi, zato što, ali zato što je on beskompromisan, beskompromisno traganje za, za istinu, mislim ta reč je malo ofucana, ali traganje za tim šta stvarno jeste, šta stvarno nije. I prvo mora da se ustanovi kojim sredstvima mi raspoložimo. Ako se oslanjamo na razum, mi nećemo naći ono. Razum će nas, razum je onaj deo ideje koji pravda ideju i koji nas tera da se složimo s tim. Znači, kad imaš neko razumsko objašnjenje, ti si dresiran da klimaš glavu, ti jednostavno nemaš reči. Znači, to se vidi u mnogim situacijama i čovjek mora da bude specijalista da bi mogao da se izvuče iz takve situacije. Znači, tu ratnik ne može, kako da kažem, ja ne mogu da se vežem za ovaj živi organizam, za ovaj život. Za mene je život uvijek bio samo jedno iskustvo. I ono mi koje postojimo dok smo živi, ono će nestati čim se nervni sistem deaktivira. Šta će dalje da bude, da li će da bude nekog suprirodnog pojma. Znaš, kako smo se mi uopšte i pojavili? Kako je moguće ovo, mislim, da mi postojimo tako, mislim, ja to ne mogu da objasnim. I mislim da to verovatno ne može nikako objasniti. Najlepše hvala, evo, u toj zapitanosti možemo lagano da privedemo kraju, s tim što, naravno, ja pozivam publiku da, ukoliko ima potrebu da se uključi nekim pitanjem ili sugestijom, stojimo na raspolaganju. Naravno, to isto važi i za prvo izlaganje o izuzetno značajnom stvaralcu srpskog nadrealizmu. Naravno. Interesuje me vaš odnos prema signalizmu, odnosno prema onom aspektu signalizma koji teži stvaranju neke vrste sinteze između poezije i nauke. Scijentizam. Miroljub Todorović se poziva na Rene Agila i njegov članak de la poésie scientifique. Da. O naučnoj poeziji, zatim nalazi preteče u Gilu te naučne poezije u Emilu Verharenu i u futuristima. I kaže, svi su oni, nisu, niko od njih nije uspeo, nisu uspeli da stvore pravu sintezu između poezije i nauke. Recite mi, kakav je vaš odnos prema tome? Miroljub je sa umetničke strane ušao u taj odnos sa naukom. I nauku je shvatio kao i umetnost, znači prvo ritam, znači ritam, igra i ludilo. To su te tri stvari koje su bitne za umetnost, znači ritam je najbitniji, ritam je ono što nosi i ritam je onaj koji te sprečava da upadaš u trošenje energije na forme, znači to je jedna klima koja te nosi. Znači, razigranost, taj ludizam, samo neko ko je stvarno iskusio stvari može tako da se ponaša, da ne bi bilo ono šešir nokšir, jel'i? Da bi to što se priča imalo smisla i da bude stvarno poigravanje rečima, a ne ono na prvu loptu. I to ludilo koje u nauci je neophodno i ono se vidi kod genija velikih, ne može da se vidi kod svakog naučnika, kod naučnika koji sledi protokol, ne može da se vidi, jer protokol ne dozvoljava nikakvo izloženje, što kažu Englezi, izvan kutije, jel'i? Znači, vidi se po meni, ja ne mogu baš sada tačno da kažem šta je Miroljubova tu, njegova veza, ja sam rekao, on ima potpuno drugačiji referentni sistem, on je pitao što nema Rolanda Barta u ovoj petici, jer rekao nisam našao citat na Google. Ja sam samo tražio citat, nisam tražio ličnost. Znači, on je imao taj pristup i za njega je imao svoju knjigu Planeta, to je poema velika. I tu on u stvari na umetnički način posmatra materiju, dešavanje materije i tako dalje. I kod velikih naučnika imamo te vizije. Znači, ako naučnik polazi od neke vizije koje su po definiciji one ne mogu biti veoma oštre i veoma jasne, ali su neophodne da bi nosili taj energetski paket koji ti kasnije omogućuje, kada već uđeš konkretno u ispitivanje neka, da oformiš taj sistem, ti bukvalno je izvor energije.
I verovatno mu je to bilo glavni objekt. To je poezija naučnika. A šta bila nauka u poeziji, sa naukom u poeziji obrnuto? Estetike? Mogu u svoje ime da vam kažem da za mene nauka mora da se oslanja na analizu. I u tom smislu sam dosta kritičan prema nekim pojavama. I šta sada, evo recimo, daću primjer konkretno, jer sam se u Šamanijadi bavio time, poreklo čoveka. Mi imamo tu jednu primitivnu ideju koja je razumska ideja. Da se čovek prvolinijski razvijao od, ne znam, od pre, recimo, kako su oni pretpostavili, 6 miliona godina, kada se zajednički predak podelio na ovaj čovek, koliko majmuna ima čoveka. I sad prošlo je od toga vremena 100 godina i ispostavilo se da to, da nema ništa od toga, apsolutno. Znači, prvo predak je nađen negde na Balkanu, od pre, ne znam, 11-12 miliona godina, koji je hodao uspravno. Znači, nema ni govora o tome da su se ovi pogrbljeni. Drugo, majmuni nisu pogrbljeni uopšte, oni samo imaju drugi ugao, kičme i karlice. Oni, ako pogledate šimpanze na leđe, njegove leđe su pravi od naše, mi imamo iskrivljene leđe. Pojavili su se mnogi razni preci i sve vreme pokušavaju da ih uguraju u tu jednu liniju i ne mogu na kraju. Na kraju su sada su priznali da nema tog pravolinijskog, da su se oni međusobno mešali ti paraleli. Znači, nauka, šta je tu? Nauka kada dozvoli sebi da razum, da logika uzme stvari u svoje ruke, ona greši. Najveći neprijatelj nauke je logika. Taj razum i pogotovo taj zdravi razum. I on stalno mora da bude pobijan i nauka stalno menja svoje stavove. E sad, koliko Miro Ljubi ima drugačije... To je poezija u nauci, a nauka poezija, to. To je sve što ste rekli, a to je nauka, poezija u nauci. Poezija je naučni metod. Analizu. Samo to. Mislim. Pa samo to. I zato sam ja i definisao... Kako poezija može da bude naučni metod? Samo, to ne samo da, sad ću da vam kažem ovako. Postoji ta želja da se ima teorija svega. U fizici, i to je u teorijskoj fizici, tu su verovatno najinteligentniji naučnici koji pokušavaju. Ja sam došao do zaključka da ta teorija svega može da se kaže u jednoj rečenici. To je ova rečenica koju sam rekao. Odnos između apstraktnog i konkretnog jeste analiza. Zato što ti analiza omogućuje da bilo šta te zanima, dođeš do odgovora. A ta megalomanska zamisao da ti imaš na raspolaganju svaki detalj, recimo svaku kap okeana i da istovremeno u real time pratiš šta se dešava, to je to ludilo s ovim, kamerama, s ovim mikrofonima, s ovim prisluškivanjem. To je taj globalni projekt globalne inteligencije koji pokušavaju na taj način da dođe do te teorije svega, to će propasti naravno, to će po svoju težinu da propasti. Znači, to je... Analiza je racionalna radnja. Nije. A šta je tu? Mislim, pazite, sada da kažemo, racio je takođe logika. Ali racionalno je, kod analize radi se o tome šta mi znamo, a ne šta mislimo. Znači, da. Mislimo, to je razum. A šta mi stvarno znamo, to je ono na osnovu čega određujemo šta smo otkrili i da li smo otkrili. I na osnovu toga ja definišam umetnost. To je nešto kao nešto gde postoji neki uvid i kao nešto od čega možeš nešto da naučiš. Da bih razlikao umetnost od veoma finih dekoracija ili veoma finih zabavnih recimo knjiga ili filmova ili šta god, ali koji nemaju uvid. Znači, to je moja osnovna razlika između umetnosti i sada, a pitanje je, onda će neko pita za estetiku, do toga sam još ranije došao da je estetika isto što je i etika. Jer etika se zasniva na našem ličnom iskustvu, a mi od našeg ličnog iskustva ne možemo da pobegnemo. Mi ne možemo nikako, i ono će da diktira naše proizvode i naši proizvodi će imati takvu boju, imat će takvu estetiku. U tom smislu mogu samo da se nadovežem, različite naučne teorije koje se pominju i kod tebe u tekstovima, kao i različite ideologije, samo su materijal za jednu verziju fabule, na primjer. Pa dobro, da, ja mogu da koristim primere koji me iritiraju ili koji mi se dopadaju. A mogu da budem kritičan ili nešto da se slažem i da ih koristim kao ilustraciju. Ja
kako bih govorio da me neko razume ako ne koristim elemente koje drugi ljudi koriste. S druge strane, trebalo bi reći nešto o jeziku. Moj zaključak, recimo, da je jezik, da su reči okidači i da je osnovna namena jezika da stvara te sintakse i ima i tekako veze s tim uslovnim refleksima. Znači, nadrealisti su bili na tragu, drugi neki su bili na tragu. Možda je neko i do kraja to, ja nisam stigao da sve živo iščitao, ali uglavnom, znači, jezik mora tako da se shvati, ne kao nešto prelepo ili ovo, ono, to je uvijek, to bi bila opasna digresija. Evo, imamo pitanje. Imam par primjedbi informacija. Prvo, mislim da je legitimno reći da i kod Miroljuba Todorovića i kod Slobodana Škerovića postoji nešto što je naučni metod unutar sveta mistički stvoreno, kojoj nauci pripada da ostavimo. Međutim, primećuje se čitav jedan trend planetarni pravljenja umetnosti od nauke. Pritom ne mislim na estetizaciju naučnih rezultata, nego na metod. Imamo ono što smo pričali u petak u Institutu za književnost i umetnost, imamo Paula Feyerabenda, Nauka kao umetnost. Imamo, recimo, doktorata Nika Suzenisa u obliku grafičke naracije, odnosno stripa, visoko misaoni, antropološki, filozofski, semantički pokušaj definisanja nekih osjetljivih stvari, ali van jezički. Ili, recimo, što smo pričali u petak, imamo kod Monija Debuja u okviru eseja Geneza umetnosti, unutar simulacije naučnog postupka, čistog umetničkog dela, mi imamo zasnovanu jednu potpuno novu naučnu oblast, neuroestetiku, koji je zove fiziologija lepog, gde vi kroz sve njegove mistifikacije i šale vidite istovremeno jedan ironijski, lepi, zabavni umetnički čin, visoko samosvesni, nikako automatski, s druge strane, to je realno, metodično postavljeno jedno naučno polje koje mi danas čak imamo prilike da fiziološki merimo, da ga aparatima potvrdimo. Tako da, vi ste otvorili sad, verovatno, jedno od najvažnijih pitanja, da li nauka treba da ide u pozitivizam i u brojke, ili treba brojke da odvoji kao adendum, a da nam daje intuitivni, najbrži mogući ulazak unutar materije. I tu moram da kažem, antropološki gledano, Todorović je sve bio upražen. Isto tako civilizacijski, negde na nekom metanivou, mi vidimo da je Škerović više u pravu nego mnogi naši današnji mislioci. Evo, mi večeras prisustujemo jednoj vrsti otkrivanja čuda i time završavam. Sa nama sedi čovek koji je u mladosti bio zapaženi pripadnik drugog talasa haiku pesnika, pa sredinom 70-ih, pa krajem 70-ih, ja ću da citiram kolegu Marijana Čakarevića, verovatno najbitniji pesnik jugoslovenskog novog talasa, čovek koji je zakačio negde isti ekosistem sa idolima na čijoj je prvoj ploči bio njegova poema s druge strane, a oni sa prve ili Tuš grupa, što je sad pričala prošlog puta Kljakić, pa imamo čitavo jedno, da sad preskočimo pitanje i tvojeg slikarstva. To je jedna atmosfera bila zajednička svima. Ne, ali ja pričam i o proizvodima. Rečnik ideja, studenti, vidici, znači čitav jedan svet intelektualni i duhovni koji mi sad otkrivamo. Dobro, ja sam bio tineđerske generacije koja je to pratila, pa je to blisko. Rečne tehnologije. Rečne tehnologije, da. I da sad preskočimo i budizam i slikarstvo, međutim u 2000-im mi imamo u Škerovićevom opusu verovatno centralnu dimenziju naše celokupne stvarnosti unutar srpskog jezika. Centralno. Zašto? Tu imate i najdublje arhajske slojeve, imate futurofantastiku, imate zaumnost, imate sve. Gde su? Ja sam izdržao, čoveče, do kraja, oni neki su pomogli. Pa nije samo to, ti si odlučio da budeš turista u paklu i taj turista je prošao neokrnjen. Ja sam do kraja dosledno bio, ja nisam se rastvarao u društvenom događaju. Pa to tvoje, da tako kažem, anahoreto njujorsko pseudomonaštvo je dovelo do te intenzivne količine stvorenog i promišljenog,
ali većina kritičara, kompletno naša kritička, književna kritička scena je potpuno nesvesna, kao da postoje više dimenzije u kojima neko vibrira. Dobro, ja sumnjam da bi Škerović pristao na to da bude pisac. Ne, ja ovo što radim ne doživljavam da sam ja deo književnosti. Znaš, mislim, to mi je, kako, meni je pre svega, znači, taj uvid, ja sam rekao, od samog početka... Pa, ne u tom, mislim, sad u nekom opštem smislu, može da se kaže umetnik, može da se kaže ratnik. To, za mene je potpuno nebitno kako ću to da... Vi nama znači. Kažete šta nije, a šta je... Pazite šta vama kažu. Pitali ste me za nauku. Današnja nauka većinom nije nauka, nego je inženjering. I ja hoću da pravim nebitnu razliku. Znači, inženjering zanima kako neka materija funkcioniše i na koji način može njome da se manipuliše. A nauku zanima zbog čega se to tako dešava. Znači, to je ono što mene zanima. I to, i zato mogu da kažem da je to nauka u poeziji. Da. Ima, to je slično, kao kad recimo, sad ja opet se vraćam na kontekst istorijske avangarde, kad Rasko Petrović, na primjer, u Judi, kaže ako ove pesme i nisu irske, ja se ne ljutim, bitno je da su prošle kroz moje varenje. Dakle, suština je u tome da oni ne pristaju na umetnost koja je getoiziranog opsega delovanja, koja je deo društva, zato što žele da izmene čitavu stvarnostnu paradigmu. To je suština. Danas umetnost, jasno da umetnost nije deo društva. I mislim, jasno je da društvo nije zainteresovano za umetnost. Ono kao takva, znači ova družina koja je vladana nezainteresovana, ovo drugo što sledi za njima u tom nekom padu duhovnom, isto nije zainteresovano, ne mogu. Jednostavno ne mogu. Znači, umetnost nastaje tamo gde je izobilje, koje može da plati eventualno umetnost. Možda nekad i umetnika plate nešto, uglavnom mu daju neka ograničenja i tako dalje, mislim. Da. Moglo bi se ovako nastaviti, očigledno, dugo. Vrlo rado nastavljamo u kafani, zahvaljujem se još jednom u svakom slučaju. I pozivam vas da dođete naredni četvrtak, kad ćemo imati jednu vrstu zatvaranja čitavog ovog ciklusa. Govorit će nam o recepciji avangarde kao takve, Gojko Tešić i Irina Subotić. To će biti i prilika da se pred novogodišnje praznike malo neformalno družimo uz neki koktel koji su nam obećali ovdje u univerzitetskoj biblioteci. Hvala.